Današnji gost je ponovo profesor Tomislav Longinović, koji nam se javlja, verujem, iz Beograda, jel? Pa nije iz Beograda, trenutno sam u Rovinju. Pošto u Rovinju, to je druga destinacija gde živite posle odlaska iz Milwaukee-a, jel? Nije, iz Madisona, gde sam bio profesor na univerzitetu u Wisconsin Madison. A u Wisconsinu, da. Ja dok pogodim u tri rečenice. Dobro, hvala profesore Longinoviću na vremenu koje ste posvetili ovom razgovoru. Ja da kažem, povod je vaša najnovija knjiga. To je već roman koji se zove Fetiš nulo. Tako je. U stvari, ja sam video tu neku sklonost da vaši likovi nastaju iz vaših prethodnih pisanja, recimo, vampirske nacije. Tako je. Da prvo kažemo termin fetiš nulo, šta to u stvari znači? Fetiš nulo je u stvari jedan od poslednjih naslova koje sam ja tom romanu nadao. On je prošao kroz niz inkarnacija i prošao je kroz niz naslova. Prvo se zvao Druga koža, pa se zvao SNM, pa se zvao, ne znam ni ja, više zaboravio sam. I na kraju je došlo do toga da se zove Fetiš nulo, koji je jedan specifičan fetiš i vid seksualne perverzije koji sam ja u stvari iskoristio da mi posluži kao jedna metafora za trenutnu globalnu situaciju u medijima i situaciju u kojoj se nalaze ljudi, naročito ljudi sa ovih prostora, a to je fetiš u kome se otklanjaju svi znakovi seksualne razlike. Znači, dolazi do odstranjivanja seksualnih organa. Kastracija neka, ja? Neka vrsta kastracije i svih oblika seksualnog razlikovanja u suštini. Tako da je to jedan od veoma zanimljivih pojava, tako da kažem, ovog pervertiranog globalnog sveta u kome živimo. A ja sam želeo da taj termin na neki način proširim u suštini na to kako ja shvatam globalno nesvesno način na koji se ljudi teraju da jednostavno gube identitet, da postaju neka vrsta hibrida između mašina i ljudi, između bioloških i mehaničkih konstrukata i tako dalje. Tako da u tom smislu ovo mi je poslužilo, a našao sam taj termin na kraju samog pisanja ove verzije, pošto je prva verzija romana imala preko 200 i nešto, 280 strana, pa je se svela na pola od toga. A ovaj termin sam našao tragajući u stvari za jednim, kako bih rekao, adekvatnim metaforom i alegorijom za ono o čemu sam hteo da pišem. I našao sam u stvari jedan performans koji jedan Japanac izveo, koji je sam sebi odstranio svoj seksualni organ, zatim ga skuvao i napravio večeru od $10,000 po glavi da je služio svoj seksualni organ na banketu. Tako da to je u stvari poslužilo kao inspiracija za završnu scenu romana. Da, znam da je to sve zvuči jako odvratno i perverzno, ali mi, ja jednostavno smatram da je takav svet u kome mi trenutno živimo. Kakav je vaš postupak u stvari, kako je nastao taj roman? Koliko ste ga dugo pisali, od čega ste počeli, da li ste znali kakva će da bude priča, da li ste ili je to nastajalo u procesu pisanja? Sve je nastajalo u procesu pisanja, jedino što sam znao je taj stilski postupak koji sam pokušao da primenim tu. Da, izgleda kao film, ja kad sam čitao, izgleda kao film, još i kamera u stvari je karakter neki koji vodi priču.
dosta. Upravo to, znači hteo sam da ga transponujem potpuno u neku vrstu vizualne imaginacije, da se potpuno poništi, kako bih rekao, narator i subjekt koji pripoveda priču, nego da to postane čisto jedna kao vizualna naracija i to upravo opet da reflektuje svet u kome živimo, da je dominacija vizualnih medija ogromna, počevši naravno od televizije i filma, pa sad naravno preko svih ovih medija koji idu preko interneta, uključujući ove preko koga mi sada govorimo, jer postoji, kako bih rekao, sve manje interesovanja da se ljudi direktno informišu iz knjiga ili časopisa ili preko nekog tihog čitanja, nego sve ide preko tog nekog nevidljivog oka koje se stalno pojavljuje u romanu kao lik, i preko tih mašina koje predstavljaju tu veštačku inteligenciju koja polako počinje da ovladava preko algoritama svetom u kome mi živimo. Tako da to je u stvari neko simptomatsko čitanje sveta u kome smo uronjeni, naravno preko sudbine ovog jednog lika koji se nenadano nađe u svim tim situacijama zahvaljujući svom nekom kao tom malograđanskom, kako bih rekao, želji za afirmacijom i tako dalje. Mislim, koju naravno svi mi delimo, ne isključujem ni sebe iz toga, niti bilo koga drugog. Jednostavno, sam pokušao da na taj način prizovem ono što me muči. Mislim, ono što me muči u trenutno ovome svetu i da ga na neki način ospoljim. Tako da, da. To je dobro, bila u stvari se, geneza tog romana. Da. Da, glavni lik se zove Petar ili Peter Plugojević, jel? Da. A, on se poziva i na Tom Longa, koji je, rekao bih, veoma, veoma sličan vama. Da. Šta je u stvari Plugojević znači? Odakle to Plugojević? Plugović u stvari potiče iz prvih zapisa Austrijanaca u susretu sa Srbima tokom austrijsko-turskih ratova u 18. veku, kada su oni došli u oblaz Kiseljeva tamo kod, u istočnoj Srbiji i po prvi put su čuli o tim verovanjima Srba u vampire. Oni su im rekli da postoji jedan grob iz koga izlazi vampir i da se to da je to ime očito bio Petar Blagojević. Međutim, pošto Nemci ne umeju da razlikuju baš dobro B i P, bezbučne i zvuče, taj Blagojević je postao Plugojević. Tako da je to ime ostalo zapisano kao ime jednog od prvih srpskih vampira koje je zabeleženo u arhivama austrijskim i njihovim. Vaš junak je potomak tog Plugojevića. Da, na izvestan način ja se naravno igram time da je u stvari on izabran u ovom prvom tajnom društvu koje ga juri upravo zbog tog imena, da oni smatraju da on nosi taj neki večni vampirski gen koji postoji na Balkanu i da oni mogu preko toga da osiguraju sebi neku vrstu večnog života i naravno tu vidimo neke, kako bih rekao, topose koje ideološke pritiske pod kojima mi trenutno živimo, a to je da se na neki način izdvoji neka rasna priča, neka suprematizam, neki preko koga, kao preko neke te tehnološke vizije kojim ljudi žele da uz pomoć biologije zavladaju svetom. Dobro, vaš junak je u stvari profesor, stručnjak za Balkan, da kažem tako. Yes. I teo bih da vas pitam, pošto vi to pratite sa te kulturološke strane i ta vaša knjiga Vampirska nacija, koja ne znam, još nije na srpskom izašla, jel? Nije još izašlo. Koja bi trebalo da izađe i na srpskom, ja mislim. Trebalo bi, ali ništa još nisam čuo od izdavača kome je ponuđena, tako da još nisam siguran.
Hteo bih da vas pitam u tom kontekstu, danas su aktuelni Srebrenica i Jasenovac. Kako vi u stvari tumačite sa te vaše teorijske ove strane, sa tog vašeg vampirizma, sa strane vampirizma? Da. Pa mislim, to su jako teška pitanja, pošto ti genocidni momenti u našoj istoriji su naravno neobično bolni i način na koji su se u stvari ovi vrlo srodni narodi pokušavali da pobede i da istrebe jedne druge je vrlo tragičan. Tako da moja teza u knjizi Vampirski narod je u tome da je uvek najlakše najmanje narode izdvojiti kao najkrvoločnije i njih stalno stavljati u globalne medije i njih stavljati kao primere, dok se u stvari ovi ogromni genocidi, na primjer genocid Afroamerikanaca od nekoliko milijardi ljudi koji su kao robovi dovedeni i stalni genocidi nad ljudima iz trećeg sveta koji su vrlo tihi, možda nevidljivi, stavljaju u drugi plan kako bi ovaj veliki vampir svetskog kapitalizma mogao da nastavi da operiše, a da se ovi izdvojeni mali genocidi i mali narodi u stvari disciplinuju preko raznih sudova. Naravno, ja time ne opravdavam i smatram da je to krajnje odvratno i da treba da budu svi počinioci naravno kažnjeni. Pravno samo govorim da je simptomatski kako se to prikazuje sve u medijima. Da jednostavno izdvajaju se mali narodi i njihovi zločini postaju na neki način egzemplarni, uzimaju se za primer i oni se stavljaju u masovne medije, dok zločini velikih sila ostaju neprimećeni, mali i nikad se o njima ne govori. Dobro, da li ste gledali ove filmove Quo Vadis, Aida i Dara iz Jasenovca? Nisam se bavio tim filmovima još uvek, ali mislim da su to neki pokušaj da se sad naknadno u stvari ti strašni događaji ugrade u neku vrstu nacionalne priče jednog ili drugog naroda o patnji sobstveno i da se, na primjer, opere sobstvena krivica za zločine koji su se dogodili. Tako da, jednostavno, gledao sam samo nekoliko kadrova iz tog filma Dara iz Jasenovca i to je ta produkcija koja je meni učinila sve filmove ranije koje sam gledao o holokaustu, kao na primjer Schindlerovu listu, koji su rađeni u toj hiper-hollywoodskoj produkciji, krajnje, kako bih rekao, izveštačenim. I jednostavno ne verujem u tu filmsku poetiku koja pravi spektakl od takvog zločina. Mnogo, mnogo manji filmovi bi verovatno bili uspešniji koji idu preko toga da se ta žrtva ne stavlja u prvi plan i da se na izvestan način od toga ne pravi holivudski spektakl. Da, kao Hirošimo, ljubavi moja. Naprimer, tako je, preko neke ili vrlo male priče mogu da se ispričaju mnogo bolnije, na bolniji način stvari. A ne da se u njih pravi sad priča o sobstvenoj patnji na uštrb drugog naroda i tako dalje. Naravno, ovo ne znači da, kao što kod nas često rade, ljudi poistovećuju istoriju direktno sa onim kako se ona prikazuje na filmu ili književnosti. Naravno, književnost i film to rade na jedan poetski način, izdvajaju određene detalje i naravno prave od toga izvesnu priču. To naravno sa istorijom može da ima samo veze kao početni stimulus je istorija, a posle toga postoji ta vizija umetnika koja od toga treba da učini nešto upečatljivo. Međutim, kada se to radi na taj već toliko puta viđeni način, to se na neki način umanjuje. Umanjuje se čak i žrtva tih jadnih ljudi koji su tamo stradali. Da, s druge strane, postoji tendencija da se porede zločini i genocidi. Tako je, oni su nesamerljivi, tako da svaki zločin, svako ljudsko biće koje je patilo, u stvari je patilo na sobstveni način i svako od te patnje i svaki od tih zločina treba bude posebno osuđen. Dobro, šta kaže ovaj Tom Long u vašem romanu? Pa mislim, to je naravno neka moja igra sa autorstvom.
oko toga kako je moje moj rad viđen i na koji način se on na neki način cirkuliše i kroz taj roman, tako da upravo ono što ste vi primetili ranije, da ja neke svoje teme iz naučnog rada polako sam i ugradio delimično i u taj roman, tako da je to jedan samo deo na kome se ja, u kome se ja igram sa autorstvom i sa nekim mnoštvom likova i ličnosti kroz koje se, da kažemo, ličnost autora projektuje, razbija, menja, transformiše, ali na kraju opet nikakve veze nema sa samim autorom i njegovim životom, nego su to samo neke, kako bih rekao, opet te filmske projekcije, distopijske filmske projekcije. Da, i imate i ženske likove, ta Amanda ili kako se posle zove opet. Da. Ona je isto, imate neke scene kao filmske gde opisujete tu Amandu i gde se vidi da, da volite ono sve što vole mladi, što kaže. Da, kako nastali ti, kako se ti likovi nastali? To je taj lik, recimo. Da, taj lik je, na primjer, zanimljiv, pošto je to upravo taj hibrid između ljudskog i mašinskog, pošto Amanda je u stvari kiborg, ona je u stvari napravljena da izgleda kao ljudsko biće, u stvari nije ljudsko biće, nego je proizvod te neke mehaničke fantazije. I voli da puši. Da, da, tako je. Cigarete. Cigarete, da, tako da ona se jednostavno javila i tako razvila kroz film kao neka vrsta sredstva, u stvari preko koga je glavni lik namamljen da, da bi na kraju bio otet, kidnapovan i iskorišćen u svrhe tog ovog drugog tajnog društva koje se na kraju pojavljuje kao glavno kojega otima. Tako da anonimni fond, jel? Jeste. Tako da cela priča se u stvari zasniva na tome da mi trenutno živimo u svetu u kome nismo uopšte sigurni ko u stvari njime vlada, da imamo legitimne vlade u nacijama i državama, da imamo Ujedinjene nacije, međutim da postoje očito neka udruženja koja rade sa zajedničkim interesima na tome da nas podjarme. I sad u ovom trenutku pandemije se upravo javljuju ovi svi razni narativi o urotama i zaverama. Tako da sam hteo da na neki način to isto, naravno pišući to pre svega ovoga, što nam se trenutno dešava, dotaknem i evo sad se to upravo ponovo dogodilo i ušlo je nekako u žižu javnosti i javnog interesa oko toga kako je nastao sad taj virus, šta se sa njim dešava i tako dalje. Kako vi gledate na teorije zavere, takozvane teorije zavere? Pa to upravo kažem, ja ne verujem da postoji zaver u kome kao zli naučnici i zli vladari ovoga sveta sednu pa se dogovore za stolom, nego postoji jednostavno zajednički interes i određenih ljudi da što više mogu dobiju moći, naravno ovog puta kroz kapital i novac, i mislim da postoje očito načini na koji oni to mogu da učine. Međutim, ne verujem da je to direktni proizvod neke kao zavere koja se dešava otvoreno, u smislu da oni sede za nekim tajnim stolovima i za nekim večerama odlučuju šta će biti sa nama. Dobro, a šta o virusu? Šta o virusu mislite? Da li je virus kineski, da li je napravljen? Pa, nemam nikakve informacije, tako da, pošto ja u stvari sam u suštini naučnik i verujem u racionalno, sve te priče koje kruže okolo, mislim, mogu da budu tačne, ali ja stvarno ne znam šta se tu dešava. Jedino što znam je da moramo da razdvojimo na izvestan način tu kao biološku priču, a to je da stvarno virus postoji i da se ljudi zaražavaju, umiru i pate zbog njega, a sa druge strane da razdvojimo ovu priču o tome šta nacije i države rade sa njim i
način na koji oni od toga pokušavaju da naprave neku vrstu artefakta koji im koristi u uspostavljanju još više moći i vlasti, pritiskanju subjekata kojima vladaju, u ukidanju sloboda i smanjenju kretanja, povećane kontrole na našim ponašanjem i tako dalje. Tako da ono što je trenutno rezultat posle sada već godinu dana je da oblasti u kojima sam se ja nalazio, a to su na primjer visoko školstvo, su skoro sasvim prebačene na ove digitalne platforme, da se ljudi sve manje sreću u nekim kao otvorenim razmenama mišljenja. Znači da sve što je digitalno može se naravno i kontrolisati adekvatno. Tako da u tom smislu je vrlo zanimljivo, nema poslova jednostavno više za profesore, ili ima bar jedno 60% manje nego ranije. Mislim da je isti slučaj sa novinarstvom, da će se sve opet, ljudi jednostavno ne mogu da se kreću, da putuju, i da će se to odraziti na te profesije možda ponajviše. Da, ovaj Aleksandar Dugin, ovaj, sa kojim sam isto kratko razgovarao, on kaže da su teorije zavere savremene mitologije. Pa jeste. Tako da, ovaj, kako vi komentarišete to, ovaj, sa vašeg stanovišta, jer vi izučavate pop kulturu i savremeni svet? Pa jeste, to jeste neka vrsta savremenog mita. Mislim samo što mit i ritual su bili nekako povezani u tom antičkom starom svetu, i mit je nešto što je nasleđe koje se gradilo godinama, a ovo su sada mitovi koji se trenutno stvaraju u ovom času, u savremenom trenutku u kome živimo. Nemamo tu neku kao vremensku distancu da bi se mit, kako bih to rekao, uglačao, izglancao i dobio svoje konačne oblike. On se stalno menja i transformiše. I u suštini mit znači laž, tako da mitos i mitomanija je u stvari ovo patološko laganje, tako da sa druge strane imamo to pitanje da li je to kao istina u ovim našim racionalnim post prosvetiteljskim vremenima, uopšte osjećaj da znamo šta je sada lažno, a šta je istinito i kako da razdvojimo jedno od drugo, kako ćemo imati dovoljno kritičko znanje i mišljenja da možemo da uronimo u bilo koji fenomen i znamo da li on postoji kao nešto što je proizvod nečije mašte, ili je nešto što nosi neku istinosnu vrednost i nešto što postoji kao stvarno ili realno. I baš ovaj svet u kome živimo, koji toliko zavisi od medija, mogućnost da se simuliše stvarnost, da se stvaraju virtualni svetovi, nas sve više uranja u tu nesigurnost, da nismo apsolutno sigurni da li je nešto proizvod veštačke inteligencije ili je nešto stvarno proizvod naših čula. Naš mozak jednostavno to ne ume da reaguje, da registruje tu razliku. I to je ono što je u stvari najopasnije i nešto što i čime trebamo svi da se pozabavimo i što treba da na izvestan način biti regulisano. Ne znam kako, ali bi trebalo da se to dogodi. Dobro, sad pominjate medije koje je važna stavka u ovom životu. Da li su mediji vampirski? Kakvi su današnji u stvari mediji? Pa ima ih stvarno puno. Mislim, oni se naravno hrane kao vampiri, na primer, sve više tim sadržajima koji su ranije bili rezervisani za žutu štampu. Sve manje i manje je medija koji su na neki način bili ozbiljni, koji se bave razumno i racionalno stvarima. Sve se zanima na onome što je šokantno, senzacionalno, na prejakim osjećanjima, na skandalima, na čudima neviđenim i tako dalje. Jer se zna da u medijima to je ono što prodaje sadržaj.
i zbog toga je stalno neka vrsta povišene temperature u medijima i zbog toga isto tako ne možemo da budemo nikad sasvim sigurni šta se u stvari odvija, šta se u stvari dešava oko nas. A to zamazivanje očiju preko tih raznih žutih platformi, gde se mi jednostavno zabavljamo životima drugih koji žive taj život neke kao povišenog intenziteta preko ovih raznih reality TV shows i tako dalje, je direktno u funkciji takve ideologije da se u stvari to stavlja u prvi plan, i to se meša jednostavno sa nekim medijskim prikazivanjem stvari kao što su ozbiljne stvari, politika, društvo, kultura, svet i umetnost. I to je ono što je jako opasno u ovom trenutku i opet zanimljiv fenomen, kako u stvari razaznati i razlučiti te sadržaje u nedostatku obrazovanja što u smislu kritičnog razmišljanja trenutno. Jer evo sad sam video da u Srbiji je upravo donet zakon po kome će se ukinuti kako se kaže, filozofija u strukovnim školama. Znači, ljudi neće znati ko je bio Sokrat, ko je bio Platon, ko je bio Dekart. Jednostavno, neće imati uvid u kritičko mišljenje i razmišljanje od svojih početaka pa do sada, jer to se smatra da je u ovom svetu koji je usmeren na sticanje tehnoloških veština jednostavno nepotreban. I to mislim da je isto velika opasnost. Znači, tehnologija je u stvari prevladala, duh ne postoji. Pa jeste, sad na neki način Duhovno. tehnologija je u stvari sada postala sve i mislim to je jedna od stvari na koju je još 20. godina prošloga veka upozoravao veliki nemački filozof Martin Heidegger u svom eseju o pitanje tehnologije. On je upravo govorio o toj sposobnosti da se tehnologija kao neka vrsta prazne forme nametne nama i da će na taj način biće i postojanje biti potpuno ispražnjeno od svog sadržaja. Mislim, ja to sad naravno sve pojednostavljam, ali to je u osnovi, mislim, on još tada zapazio i sada mi upravo živimo oko 100 godina kasnije ono čega se on najviše plašio. A jel pratite vi medije u Srbiji, Hrvatskoj, Americi? Da, kako da ne, pratim Šta, jel svakodnevno. čitate novine ili kako pratite? Jel pratite na kompjuteru ili kupujete novine još uvek? Ovde u Istri kupujem Glas Istre, koji je stari časopis koji je počeo da izlazi u Drugom svetskom ratu, koji je bio kao neka vrsta glasa Istre kao neke nezavisne kao oblasti u okviru između Hrvatske, Italije i Austrije. Međutim, i on se danas sasvim pokvario, tako da i njega više ne pratim i sve ga manje kupujem. Ali, na primjer, dok držim ovde seminar svojim studentima, Amerikancima, jer svakog leta ja ovde dovodim studente iz Amerike i mi radimo jedan seminar koji se zove Konflikti kultura, slučaj Istre, o mešanju evropskih Znači, nije o kultura. vampirima ništa. Nije. Ja imam, pored vampira preko kojih sam postao tako notorno poznat, radim još puno, puno drugih oblasti. Jedna od glavnih oblasti mi je u stvari oblast interkulturalne komunikacije i prevođenja i međusobnog učitavanja kultura. Tako da Istra zbog toga zanimljiva jer je kao i ostatak Balkana mesto na kome se kulture sreću, prožimaju i stvaraju zanimljive hibridne forme. A Istra je baš zanimljiva upravo zato što se slovensko, italijansko i germansko meša na jednom mestu, zbog uticaja naravno Italije, Hrvatske, Slovenije i donekle Srba koji su tu živeli i Austrije i njenih habsburških ostataka ovde, stvara jedan jako zanimljiv hibridni spoj i jako zanimljiva kultura
u kome sad u ovom trenutku tolerancija je dominantna. I upravo zbog toga, kako u stvari posle svih tih konflikata, sve te mržnje, je uspelo da se izgradi društvo u kome postoji tolerancija, u kome postoji neka vrsta direktnog odbacivanja nacionalizma i isključivosti pojedinačnih identiteta, je sada dominantna priča ovde u Istri kao regiji, a do evropskoj regiji. Ja i takođe ovde ima mesto, ja sam ovde počasni član jednog instituta za istorijska istraživanja, tako da nastavljam ovde isto da radim na svojim radovima dalje. Upravo sam završio u stvari jedan rad veliki za Univerzitet u Manchesteru o Istri, baš to kao zoni interkulturalne komunikacije. Da se vratimo medijima, šta je u Srbiji, kako vidite medijsku sliku u Srbiji? Pa u Srbiji je dosta teška trenutno medijska slika, zato što je izgleda da kroz tu upravo tako da kažemo žutu najezdu došlo do potpunog gušenja u stvari kvalitetnih informacija o tome šta se zaista dešava tamo i postoji vrlo malo nezavisnih medija trenutno. Sva su uglavnom pod kontrolom vladajućih struktura i u Srbiji je jako teško u suštini doći do priče o tome šta se stvarno dešava. Preko entuzijasta, preko nekoliko manjih kao internetskih portala i tako dalje. Međutim, ostatak je apsolutno zagušen ovim sadržajima o kojima sam upravo govorio ranije, gde se spektakl, zabava stavlja u prvi plan, šokantne scene života reality zvezda su ono što se stavlja u prvi plan kako bi se u pozadini sve ove druge priče polako potisnule i stavile u drugi plan. Dobro, kako konzument treba da sazna istinu? To je jako teško danas. Tako je, ja se apsolutno slažem. Jako je teško i mislim većina nas dobija informacije preko mobilnih telefona, mislim u news feedu koji nam bira Google, jer jednostavno nemamo vremena, nemamo poverenja više u medije. Ono jutarnje čitanje novine u Skafu je nešto čega se ja sećam onako sa nostalgijom od pre 10-15 godina. Sad je sve prešlo u stvari na ove mobilne platforme i svi se u stvari informišemo na taj način. Ja čak sebe hvatam da sam potpuno pao u to da jednostavno samo čitam naslove i da povremeno odem i pogledam i kliknem na neki naslov da vidim šta se dešava, ali ja sam isto upao u taj u tu kolotečinu. Jedino smatram da ako pratim više medija sa više različitih strana, ako pratim više televizija sa više različitih strana, ako gledam američku, ako gledam malo kinesku, malo rusku, malo srpsku, malo hrvatsku, malo slovenačku televiziju, da ću dobiti kao neku sliku i neki uvid u malo šire svetske tokove. Međutim, ono što je zanimljivo je da se u stvari medijska slika razvija u stvari preko svih agencijskih vesti koje svi oni dele, tako da je šokantna sličnost, u stvari homogenost u načinu na koji se svet trenutno predstavlja samom sebi. Da, ali šta je u stvari, šta je istina ako je, kažemo, ako to na dlanu sa našeg telefona mi nešto saznamo, to ne mora da je istina. Takav je odnos prema toj informaciji. Znači, da li je to lažna vest, fake news, ili je teorija zavere, ili je lako proglasiti nešto za teoriju zavere ako nije oficijalno objavljeno. Da, upravo tako. Upravo sam o tome i ranije rekao da je ono što je najteže u ovoj situaciji ta nemogućnost da se razluči o tome šta je istina, a šta je laž. Da stalno imamo nepoverenje prema
istini i možda, možda previše poverenja prema lažima i da jednostavno nikad ne možemo da budemo apsolutno sigurni šta je i kako je. Doduše, mi koji smo odrasli u tom komunističkom sistemu smo uvek na neki način znali da nas lažu, tako da smo imali uvek neki otklon prema bilo kojoj vrsti vesti. Međutim, ljudi koji su odrasli u takozvanim demokratijama, na primjer u Americi, Kanadi i tako dalje, oni su, ja mislim, misli da jesu, oni su jednostavno informisani da ono sve što im se servira je apsolutno istina i da nema više tih lažnih vesti. Međutim, sad se nalazimo baš u toj situaciji da nismo apsolutno sigurni šta je istina, šta je laž, šta nas šta nam se servira i kako su u stvari naši umovi i naši životi oblikuju preko masovnih medija. Dobro, i na kraju da se vratimo u stvari romanu. Kako je to biti nulo? Pa ja ne bih znao. Međutim, kako ste ono što saznali, sam... kako se zove, u stvari spoznali to stanje tog junaka? Pa, jeste izdavali to negde ili ste... Pa jesam, ja sam dosta to istraživao, mislim, pošto ja sam takođe klinički psiholog, ja sam dosta istraživao te razne fenomene, međutim, nulo je u tom smislu, kako bih rekao, simptom prema kome nas gura ovo društvo trenutno, da se sve manje razlikujemo, da se razlike sve manje poštuju, da svi moramo da budemo na izvestan način ujednačeni. I da... kučak i prašnjak, što kaže. Da, tako da... tako da, nula se odnosi tu na više stvari. Pored tog tela glavnog junaka koje se tako brutalno kasapi, postoji i nulo u smislu tog narativnog stila medija koji sam ja usvojio u filmu, tog oka kamere koje sve to priča jednim apsolutno ravnim tonom vizualnih medija gde nema doživljaja, nema emocija, jednostavno sve je ispričano onako kako je, znači kako je viđeno. Nema suda, nema odmicanja, nego je, postoji kao nulti razmak između onoga što je predstava i onoga što se navodno dešava. I taj hiperrealizam u stvari je ono što je mene zanimalo. Sve su slike u stvari, da. Da su u stvari to sve neke vrste kao medijskih simulacija, kao video igrice. Svi su likovi u suštini neka vrsta stereotipa. Ja sam to namerno radio da to izgleda više kao strip nego pravi ljudi. Upravo zato da bih napravio možda kroz tu duplu negaciju ljude svesnima u kakvom svetu žive. Znači, to je znači, književnost pomeranja oneobičavanja svakodnevnog života da bi se mi na neki način iščupali iz nje. To je stari mehanizam koji su još futuristi koristili početkom 20. veka, da se u stvari percepcija o neobiči, da se učini čudnom, kako bi ljudi onda shvatili, trgli se i videli u kakvom svetu žive i do čega može da ih ova takva stvarnost i taj način manipulacije stvarnosti u stvari dovede. Da, ima kod Brehta to neobičavanje. Jeste. Fau efekt. Da li ima mogućnosti da na engleskom izađe taj roman? Pa ja se nadam, ako bude nekih entuzijastičnih prevodilaca, da će to učiniti. Ja još uvek sam nisam stigao ništa da uradim po tom planu, pošto ja naravno nastavljam da se bavim dalje pisanjem, ali se nadam da će neko od prevodilaca da se zagreje i da uzme to u svoje šake i da prevede to. Jer trebalo bi da se prevede relativno lako, a još lakše bi se verovatno prebacilo u jezik filma. Dobro. Ima nešto što nisam pitao? Što mora da pa se... ne znam, eto ništa. Samo bih hteo da kažem da, da je roman bio na neki način jedna, kako bih rekao, moj odnos prema toj novoj tehnomaniji u kojoj mi živimo i da ja jednostavno želim da to grebanje po ekranu do besvesti, grebanje po ovim svim ekranima kojima smo sad mi izloženi je nešto što
što je inspiracija za taj roman. I da je taj košmar ekrana i onaj košmar u kome on ne može da zna gde se nalazi, da li u svetu filma ili se nalazi u stvarnom svetu svoga tela, je ono što mi na izvestan način svi sada delimo. Dobro, hvala vam profesore na vremenu koje ste posvetili ovom razgovoru. A gledaoci, kupite knjigu Fetiš nulo o nulizaciji sveta Tomislava Longinovića. Tako je, u izdanju Derete, ja mislim da može čak uskoro da i digitalno izdanje će biti uskoro u prodaji, tako da će moći da se naruči direktno sa sajta Derete. Ukoliko vam se svidao ovaj razgovor, podelite ga na društvenim mrežama. Hvala, Nenade. Hvala, Nenade.